Dobro veče i dobro nam došli. Dame i gospodo, poštovani gosti, ja sam Zorica Panić, pored mene je koleginica Danijela Petričević. Želimo da vas pozdravimo u ime naših domaćina, Jedinstvenog informatičkog saveza koji će uz podršku Vlade Srbije, zajedno sa uvaženim članovima međunarodnog žirija iz Evropske skupštine informatičkih asocijacija, Evropske privredne komore i drugih nacionalnih komora i informatičkih društava, univerziteta i privrede, večeras realizovati 16. dodelu ovog značajnog međunarodnog priznanja za informatička i telekomunikaciona dostignuća. I Diskobolos kao i Oskar imaju kategorije, odnosno oblasti u kojima će biti dodeljeni. A kategorije su sledeće: proizvodnja, usluge, društvene delatnosti, obrazovanje, upravljanje, finansije, zdravstvo, web ostvarenja i projektovanje. Sada je moment da krenemo u ceremoniju predstavljanja i uručivanja priznanja. Top Solution DOO Beograd, Print Management Solution, Total Office Printing Solution, zasnovan na principima koji obezbeđuju smanjenje troškova štampa u firmi za 30 do 50%. Autori Čedomir Vitorović i Branislav Prokić. Dakle, to su bile nominacije u oblasti upravljanja. Pozivamo gospodina Petra Škundrića, ministra rudarstva i energetike, da nam pomogne i da podelimo nagrade. Dobroveče i dobrodošli. Koverac za vas i za nas. Stavite vi naočare, ja neću da gledam. Ja znam ko je, ali... Otkrite nam. Institut Mihajlo Pupin. Znači, Diskobolos je dobio u oblasti upravljanja. Posebno priznanje Top Solutions Beograd i Intranea rešenja Kragujevac. Hvala vam puno. Da li su predstavnici Top Solutiona? Izvolite, dobro nam došli. Dame i gospodo, hteo bih svima vama da se zahvalim. Velika je čast da budem u društvu ovako velikih kompanija. Naša mala firma svima će obezbediti 30% uštede na tonerima i papirima, pa javite se. Hvala vam puno. I da li je...